Sad, kada je sve ovo na ovaj način pokrenuto kao tema i kada mi želimo zapravo da u savremenom mladom čoveku probudimo razmišljanje pre svega, da se otrgne iz te hipnoze savremenih medija, da isključi taj televizor i da kaže, čekaj, ja imam svoj misao, imam svoj mozak, imam svoje ideje, hoću slobodno da razmišljam bez bilo kakvoga nametanja sa strane. Da li je moguće da savremeni čovek može da napravi taj korak i da isključi medije koji ga formiraju kao ličnost u ovome trenutku? I to je ključno pitanje. Ne možemo mi danas govoriti o pravoslavlju, govoriti o srpstvu, govoriti o ne znam kakvim uzorima iz naše istorije, kad smo mi jednostavno taoci jednog daljinskog upravljača koji rukovodi nama, a ne mi njima. Dakle, da li je moguće u ovome vremenu smoći snage da budemo autentične ličnosti i zajednice? To je ključno pitanje. Da li je moguće, dakle, uključiti se u tu životnu borbu za sopstvene vrednosti, za sopstvene svetinje, za sopstveni smisao, ili je jednostavno jedino rešenje predati se i živeti po duhu ovoga sveta, po kalupima koji su nam nadati? U tom svetu, u kome je Bog, pored profita i potrošnje, još možda strašniji, veći i nemilosrdniji, udobnost i komfor, teško je na neki način izbeći takvoga Boga i posvetiti se bilo kakvoj vrsti požrtvovanja. Jer taj Bog nije Bog gasnih komora, giljotina, vešala, gulaga i drugih pokušaja da se ljudima nametne određeni pogled na svet u 20. veku, već i taj Bog koji nas osvaja na takav jedan veoma vešt način, dajući nam široku ponudu od ovoga sveta, dajući nam maksimalne udobnosti i olenjujući naš duh, našu misao, našu autentičnost za vrednosti za koje ne možemo da ih ostvarimo ako ne uložimo određeni trud. I osnovna, zapravo, zabluda savremenog čovjeka, posebno u Srbiji, o njemu mogu da govorim kompetentnije nego Srbinu iz rasejanja, jeste ta da je moguće živjeti bez ličnog truda. Da je moguće živjeti bez lične žrtve, da je moguće imati sreću bez ulaganja i bez borbe, bez podviga, bez žrtve i bez svih tih drugih stvari koje savremenom čovjeku deluju kao nekakva tamnica, kao nekakav zatvor, kao nekakva muka, kao nešto najstrašnije, jer su ga isto tako ubedili da je moguće ovaj život proživeti, a praktično ništa ne uložiti u njega. Moguće je na taj način što bi se prihvatilo taj Bog udobnosti i komfora, a što u prevodu znači jedan život bez brige o bilo kome sem samome sebi. I to je legitimno pitanje pred svakim mladim čovekom, da li mu se to čini da je to punoća smisla života. Mi smatramo u Srpskom saboru Dveri i u svemu ovome što radimo da bez odgovora na ova pitanja mi ne možemo danas da pristupimo mladome čoveku uopšte. Mi nemamo komunikaciju sa mladim čovekom. Mi govorimo o različitim jezicima. Mi mu kažemo svetosavlje, on nam kaže internet. Mi mu kažemo, ne znam, Boško Jugović, on nam kaže, šta je sad, ne znam, aktualno, vi to pratite bolje nego ja, ali neka svetska ličnost toga tipa. Mislim, ne razumemo se, pričamo različite priče, živimo u različitim svetovima, sistemima vrednosti, jer jednostavno su se svetovi razdvojili na svet nekakvog poniženog seljaštva, tradicije i nečega što je apsolutno mračni srednji vek i svet nekakav svetli, savremeni, moderni, koji je tako genijalan i savršen, da evo je blizu da sam sebe uništi u nekom nuklearnom ratu, ekološkoj katastrofi ili ko zna čemu od asortimana koji nam se nudi u ovome času. Dakle, kada bi smo ova pitanja postavili pred malog čoveka, ja mislim i nadam se da bi to bilo već možda moguće da uspostavimo komunikaciju sa njima. Da u mladim ljudima još uvek ima one autentične pobune i želje za originalnom i autentičnom ličnošću. One želje da jednostavno budete svoji i da na toj želji, na toj potrebi
na toj originalnosti svačije ličnosti, mi možemo da ostvarimo možda komunikaciju sa tim mladim čovjekom. Da mu ponudimo da zapravo postane nešto više od onoga što mu nude marketinški stručnjaci koji njega stvaraju samo idealno potrošače i ništa više. Ako se takav mlad čovjek probudi, ako poželi jednoga dana da bude svoj i slobodan, ako se seti svoga nacionalnog porekla i svoga sistema vrednosti, ako poveruje da postoji smisao koji je veći od njega samoga, onda se otvara prostor da taj mladi čovjek postane naš veliki prijatelj i saborac u Kosovskom zavetu, Dverima ili bilo kojoj drugoj srpskoj pravoslavnoj patriotskoj organizaciji koja u ovome trenutku misli da okuplja takve slobodne ljude. I to će, dragi prijatelji, biti ključna borba 21. veka. Za slobodne ličnosti, za slobodne narode i za slobodne države. Jer ova civilizacija se bori i protiv slobodne ličnosti, i protiv slobodnih naroda koji žele da imaju svoje nacionalno dostojanstvo i samostalnost, i protiv slobodnih država koje žele da budu suverene i samostalne od tuđih uticaja. Pokret koji predstavljaju Dveri Srpski i Kosovski zavet i Srpska mreža upravo ima taj cilj. Promociju slobode i autentičnosti ličnosti, promociju slobode i autentičnosti i raznolikosti naroda na ovome planeti i promociju slobode, dostojanstva i samostalnosti država svih tih naroda na ovome planeti. I u takvoj jednoj perspektivi vi ćete vidjeti da ja u ovoj večeri nisam nijednom upotrebio reč pravoslavlje, reč crkva, reč Sveti Sava ili bilo šta drugo od onoga što je bilo uobičajeno i očekivano od jednog srpskog patriote i pripadnika Dveri ili Kosovskog zaveta, jer na ovaj način mi otvaramo perspektivu saradnje sa svim onim ljudima sveta koji žele da budu slobodan pojedinac, slobodan narod i slobodna država i time mi zapravo ulazimo u jednu veliku arenu geopolitike 21. veka u koji će se sve deliti na taj slobodan i neslobodan deo i jednostavno sebe otvaramo i oslobađamo za saradnju sa svim onim nacijama i pojedincima kojima je još uvek sloboda na srcu važnija nego bilo šta drugo što im mogu ponuditi nekakve integracije ili ne znam šta. Dakle, to je onaj put i onaj način i ona šansa da mladi čovek bude autentičan pobunjenik. Da ne bude ponovo pobunjenik po nekakvim nameštenim kalupima, već da se pobuni protiv te laži, te virtualne realnosti, te potrošačke groznice i tog životnog besmisla u kome mi danas živimo. I najzanimljiviji primer, i evo na kraju ćemo se dotaknuti nečega konkretno nacionalnog, jeste upravo pitanje Kosova i Metohije. Nije pitanje Kosova i Metohije za mene ovde u ovome času uopšte važno kao državno pitanje, teritorijalno pitanje, čak ne znam kakvo crkveno ili duhovno ili kulturno, istorijsko ili bilo kakvo drugo pitanje srpskog naroda. Za mene je pitanje Kosova i Metohije večeras bitno upravo u ovom kontekstu slobode i svetinje za koju mi živimo. Da li ćemo mi, dakle, biti spremni da tu svoju slobodu i tu svoju svetinju prodamo za bilo šta od ovoga sveta, za bilo koju drugu vrednost, za bilo koji drugi cilj, za bilo koji drugi smisao? I da li ćemo se nakon toga moći uopšte zvati ljudima i Srbima? Da li ćemo, ako smo dali ono što je srž srži, što je suština suštine, moći posle da slobodno živimo i radimo i da kažemo sebi da smo uopšte ljudi i Srbi? Ili ćemo upravo na toj tački Kosova i Metohije, i to će biti naše kosovsko opredeljenje, to će biti naš kosovski boj, moći da kažemo da postoji jedna vrednost koju ne dam, jer čini moj smisao života. I ne samo to, nego s koju ćemo se proveravati kao hrabri, moralni, junački ljudi i omladina u 21. veku. Jer će uskoro, kao što se pokazalo nakon nezavisnosti takozvane Kosova, kada je širom sveta nastao veliki broj omladinskih organizacija upravo inspirisan tom otimačinom Kosova i Metohije, doći vreme kada će se mladi ljudi prepoznavati po tome što su ljudi kosovskog opredeljenja, što su kosovske slobodarske svesti,
što su kosovskog smisla života, što su kosovske nepredaje pred duhom ovoga sveta. Kosovo i Metohija će biti moderni, savremeni u nekom vremenu koje dolazi iz tog razloga, i to prepoznaju mnogi narodi sveta, da se na Kosovu i Metohiji danas ne brani samo srpska teritorija, nego se brani evropski i svetski smisao i poredak. Brani se nešto mnogo više od teritorije srpskog naroda. Brani se jednostavno pravo na postojanje malih naroda, autentičnih kultura, autentičnih sistema vrednosti, protiv sile koja želi sve da ukalupi, sve da uzme, sve da prisvoji i sve da jednostavno uniformiše po sopstvenom podobiju, to jest liku. I svoju državu, već brani evropski i svetski poredak koji je zasnovan na humanom odnosu među narodima, na međunarodnom pravu, na poštovanju suvereniteta tuđih država, na poštovanju i mogućnosti da uopšte postoje mali narodi i autentične kulture na svetu. Jer civilizacija kojoj mi pripadamo je civilizacija rasizma i genocida nad malim narodima i autentičnim kulturama koje su kolonizovali, okupirali, osvojili i uništili. I sada se širom sveta izvozi upravo taj princip osvajanja, okupacije, kolonizacije i uništavanja autentičnih malih zajednica i naroda širom sveta. I pravljenje jedne jedinstvene svetske države, građanina sveta, svetskog pogleda na svet, ili već kako god da to nazovemo, a najčešće ga nazivamo nekakvom globalizacijom. Da li mi, kao Srbi, možemo da izneverimo svoju istoriju i da po prvi put u našoj istoriji ne budemo na strani koja se zalaže za slobodu čoveka, slobodu naroda i slobodu države? Hvala vam na pažnji.